Jel dobro? Jojamago! Jojamago! Sad se joj slikovo nisi. Snimam. Slikaj kad zine. Neću, ovo je bolje. Slikaj nek zine. Tako. Aha. Ajde, nek zine ti to. Da li će Jel dobro? Jel dobro? Jeste, jel ne? I meni dobro. I tebi dobro. Jedi ribu, Tristane. Jedi ribu. Slikaj, molim te. Ovo slikaj. To izgleda. Jel dobro, Lola Margo? Jel dobro? Ti se ne jedeš ribu. Oduzet ću ti stav frančka. Da, mnogo vruće. Ovo će na YouTube, svi ćete čuti.